zadatak torta. Da vidimo ko će me iznenaditi. Važi, ja počinjem. Prvo ću premazati tortu kremom. Odlično. A sad ću sve razmazati. Zatim treba izmrviti keks. Uradit ću to golim rukama. Da, uspeo sam, svaka mi čast. Sipat ću sve mrvice preko. O da, to će biti mnogo ukusno. Zatim ću dodati šarene slatke konfete. Ali to još nije sve. Treba napraviti preliv. Treba mi želatin i šećer. Sipat ću sve u šerpu. Odlično. A sada sipam sve u kalup. Zatim dodajem boje i mešam. O da, gledajte. Dobio sam šareni žele. Izgleda super. Čekajte, zašto se ne vadi? Jao, palo mi je pravo na lice. Pa dobro, nastavit ću. Dakle, iseći ću kristale i ukrasiti njima tortu. O da, to je prava lepota. Šta to pade na moju tortu? Jao, šta radiš, dušo? Šta vam je? Samo sam oblikovala svoju tortu. O, Nutella! Hvala ti, moja lutkice. To je odlična ideja. Sad ću preliti tortu. Treba mi što više čokolade. O, da, divno. Šta? Šta si još donela? Hvala. I to će mi trebati. Dakle, uzet ću pen i ukrasiti tortu ovim čokoladnim mrvicama. Da, uspela sam. Jao, lutko jadna. Uzet ću ovaj sirup i sipati ga u sredinu. Da, do kraja. Zatim ću dodati slatke bombone Maltesers i eto, lutko odličan smo tim. Bacite. Ups. Jao, šta je to bilo? Odakle ode lutka? Pa dobro, tako je čak i bolje. Sad ću dodati fil, zatim cveće. I eto, ispala je prelepa haljina za lutku, jel da? Prijatno, dušo. Wow, vreme je za degustaciju. Probat ću prvo šefovu tortu. Baš me zanima kakav je ukus. O, da, to je žele ekstra. A kakva je sama torta? I ona je ukusna. Idemo dalje. Sad je na redu bakina torta. Joj, mnogo lijepa. Ali najbitnije je ukus. Joj, mnogo slatko. Okej, i posljednja torta. Ona je sva čokoladna. A ja inače obožavam čokoladu. O, da, super. Treba izabrati pobednika. Dakle, to je šef. Čestitam. Da, cool. A sada želim jelo sa rubinima. To je moj omiljeni kamen posle dijamanata. To je lako. Uzet ću crvenu čokoladu i sitno iseckati. Dobio sam crvene mrvice. A sad ću ih istopiti. Odlično, promešat ću. O da. Hej, ne diraj. A sada prelivam tečnu čokoladu u kalup u obliku rubina. Da. Rasporedit ću sve po kalupu, tako je. Super, zar ne? Pa, onako. Ja imam bolju ideju. Uzimam kalupe i pravim od testa krug i kvadrat. Zatim stavljam to da se peče. Treba malo sačekati. A gdje je kalup? Evo ga. Sipam čokoladu unutra. Odlično. Sada treba to rasporediti. Odlično. A sada vadim. Eto, gledajte, baš liči na rubin. Jeste ozbiljni? Ovako izgleda pravi rubin. Jeste vi ozbiljni?
Šta? O, a moji keksići su spremni. Divno. Spojit ću delove i dobiti prsten. Ostalo je da dodam rubin i stavim sve u kutiju, a gotovo. Ovo je pravi prsten. I zašto se smijete? To je previše jednostavno. Gledajte ovo. To je žele rubin. Stavljam u kutiju mnogo takvih. Zatim pokrivam sve čokoladnim rubinom, stavljam čekić i eto. Moja ideja je fantastična. Mala može i da jede i da se igra. Ups, izvinjavam se, kola je bila super. A sad ću podeliti flašu na 2 dela. Jedan deo ću napuniti crvenom čokoladom i rasporediti je. Odlično. A sada uzimam ovakve bombone. O, one su tako ukusne. I punim čokoladnu flašu bombonama. Da, ekstra. Pokrivam drugim delom i ukrašavam se dijamantskom etiketom. Gotovo. Svaka mi čast. Hej, prestanite da se svađate. Ja sam već završila. Ostalo je samo da pokažemo sve Leslie. Prijatno. Wow, kako kreativno. Hoće da probam prvo ovaj prsten. Ovakav još nisam imala. Teško ga je jesti. I ukus ni nešto. Okej, a šta je ovdje? O, treba razbiti čekiće. Okej. Wow! A unutra su žele bombone. Baš su super. Da, ovo je ekstra. A šta je ovdje? Coca-Cola od čokolade? A unutra su bombone. Obožavam. Tako su ukusne. Ali ko je pobedio? Dajte da razmislim. Ne smetajte mi. Pobedila je Seka Rose. Stvarno? O, da. Mi? Ćao svima. Pošto ste ovdje, molim vas, pripremite mi tortu. O, da. Baka Tome, razbit ću par jaja u činiju i zatim dodati brašno. Odlično, sada mešam. Ja, bako, s ovim zadatkom bolje će se snaći mikser. Dajte ovamo. Odlično. Gotovo testo sipam u kalupe za pečenje. Tako je. A to su moje jestive boje. Dodat ću ih u kalupe. Da. A sada sve mešam. Lepota. Svaka boja je savršena, jel da? Eto šta smo dobili. Sada to sve treba ispeći. Uradit ću to uz pomoć. Hej, mala, skloni se. Ali šta je tamo? Rose, beži bre. To nisu igračke. Strašno, ova deca me izluđuje. Ova šefica je tako bezobrazna. Čak mi ne dozvoljava ni da pogledam. Ja ne želim da pravim dosadnu tortu. Treba će mi Huba Buba. Da, puno Huba Bube. Stavit ću sve žvake u duboku činiju. A gde? O, smislila sam. Šefe, pozajmite mi vašu stvarčicu. Aha, treba će mi. Da, 2 će mi trebati. Dobro, neka je. A ja ću uzeti ovo. Odlično, a sada počinjem. Super mi ide. Gledajte, ova žvaka podsjeća na ligavca i miriše tako ukusno. Blago meni, probat ću. Kakav super balon. A sada uzimam kalup i sipam unutra testo od žvake. Zagreću i dobiti ovakvu koru. Da, a sad mi treba krema. Evo je. A sad ću ja to pozajmiti. Ali zašto? O da, to je baš ono što mi treba. Naneću ovu kremu na svaki sloj. Kako je, kora po koru. Zatim ću odseći sve suvišno. Da. Nakon toga premazat ću sve kremom
lepo razmazati. Ispalo je tako ravno, pogledajte. Kako vam se dopada? O, vi ste majstor, šefe. Da, znam. Nešto nedostaje. Tačno, to su oči. Ej, opet ti, mala. Marš odavde. Dakle, zalepit ću oči. Dodati još par detalja. I eto, moj jednorog je spreman. Pogledajte kako sladak. Šta to leti? Bako, šta to radite? O, izgubila sam poklopac od tegle. Evo ga, bako. O, hvala vam. Dakle, za svoju tortu ću razlomiti keks na pola. To će biti uši. Divno. A sad ću posuti tortu odozgo kakaom u prahu. Da, super. Zatim dodajem oči i usta. Bako, to je tako slatko. Hvala, unuko. A šta ti imaš, draga? Vidi, ova čokoladica je za tebe. Hvala, to je baš ono što mi treba. Odgovara mi po boji. Dakle, stavit ću štapiće okolo. Odlično. Zatim dodajem slatke uši, oči i usta. Moja roze torta u obliku mačke je spremna. Wow, kakve neobične torte. Ko je to? Mačka, medvjedići? Jednorog? Počet ću od njega. Tako je lepo unutra. O, da, i ukus je ekstra. A sad ću probati medvedića. Kakve uši. O, da, ova torta je čokoladna. Obožavam čokoladu. I ostala je posljednja torta. I ona je jako slatka. Sad ću da probam. Pa to je žvaka. Mnogo lepo. Dakle, pobedila je ova torta. To, pobeda je moja. Bako, tako sam srećna. Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Pripremite ribu. Naravno, draga Bela. Hajde da počnemo. Ja koristim Nutellu. Kakav miris. Dakle, sipat ću Nutellu u kalup za veliko jaje. Da. Kada se Nutella stegne, treba izvaditi polovine čokoladnog jeda i spojiti. Belisimo. A sad ću podeliti jaje na dve polovine. Uspelo je. I spojit ću to ovako. Oho, šef ima čak i pomoćnike. Kako zanimljivo. I još jedan šef. O, a vi ste odličan tim, svaka čast. Ojoj, mamice, šta se to dešava? To je to, a sada treba obojiti svu figuricu. Treba da mjajkula postane plava. O da, kako lepa boja. Gledajte, to je nevjerovatno. Baš mi se sviđa. Ups, malo sam vas isprljao. Okej, sada možete pogledati rezultat. Šta se dešava? Riblja kost. Kakav užas. Naravno, jer ću ja za svoju unuku pripremiti najukusniju ribu. Ispržit ću je s obe strane, a zatim dodati povrće i sir. Eto, skoro je sve gotovo. Ostalo je dodati ruzmarin. Kakav miris. Stavit ću jednu grančicu. Šta je ovo? Jennifer, šta to radiš? Sve je jednostavno, bako. Treba mi puno žvake. Tako je ukusna. Gledajte kako mogu. Super. Okej. Sada treba razvaljati žvaku. I oblikovati ribu od nje. Aha, tako je. Gledajte, ispao je slatki delfin. To je divno. Nevjerovatno slatko. To je to, svi smo završili. Da, a Bela, probaj, draga. Wow, tako brzo. Ne, samo ne, prava riba, nisam na to mislila. Okej, probat ću malo. Joj, čak i miriše ružno. Ne, to nije za mene. Okej, a šta je ovo?
Liči na čokoladnu ajkulu? Da, to je stvarno čokolada. Baš je ukusna. Tako mi se sviđa. Obožavam čokoladu. Hoću da probam rep. Tako je lijep. Super. Ok, dovoljno. A šta još imamo? Juj, kako sladak roza delfin. Takva je duša. Pa to je žvaka, čekajte. Super. Dakle, ko je pobedio? Delfin mi se najviše dopala. Hvala, Bela. Ti si najbolja sestra. Pred njima su stolovi, namirnice i prvi zadatak. Izgleda da je igra već počela. Da, ja sam spreman. Napravit ću veliku čokoladnu tortu da bih odmah sve oduševio. Sve mora da izgleda prosto wow. Šef brzo uzima testo, meša sastojke i priprema čokoladnu osnovu za svoju tortu. Kora je već spremna. Stavljam je da se peče. Ovo je već ozbiljno. Da, svaka mi čast. Ostalo je da dodam fil. I moj desert će postati još zanimljiviji. Wow, šefe, svaka vam čast. Vaša torta će biti zaista visoka. A Tyra i baka se također spremaju da iznenade Tracy, ali na svoj način. Šefe, gledajte. Ja ću imati sasvim drugačiji desert. Za početak ću proveriti bombone na šefu. Ako se njemu dopadnu, znači da će sigurno odgovarati. Odlično. Stavit ću ih unutra torte. Da, to će biti iznenađenje. I ja ću imati slatko iznenađenje. Da, tako je bolje. Moja torta izgleda ekstra. Kako kiselo. Utrnulo mi lice. Bako, šta si uradila? O ne, moja torta je uništena zbog tebe. Jao, pa izvini dušo. Hoćeš uzmi KitKat? Da, hvala bako. Ne, neću jesti. Moram sastaviti tortu. Odlično mi ide. A sad ću napraviti zidove. Vezat ću mašnu. I eto, ispalo je preslatko. Ali to još nije sve. Trebaju mi ove slatke žvakice. Jau, hajde. Zašto ne ulazi ovaj novčić? Šta da radi? Imam ideju. Stavit ću unutra dinamit. Odlično. Aparat je eksplodirao i žvake su sad u mojoj torti. Ovu ću pojesti. Odlično. Ostalo je da lepo ukrasim svoju torticu. Svaka mi čast. Razmazat ću sve. Nalepit ću etiketu i to je to. Bako, šta radiš? Ja farbam svoju piramidu. Ova boja je jako toksična. Stavljam etiketu i eto. Sve je u redu. Šta je ovo? Ups, šefe, to treba obrisati. Sam ću. Tako je bolje. Dakle, treba i ja da ukrasim svoju tortu. Stavit ću jagodice. A preko slovo M. Nije loše. Prijatno, draga. Wow! Ogo! Sve izgleda tako dobro. Probat ću prvo ovu tortu sa jagodama. Kore su tako nežne. A kakve su bombone? Obožavam ih. Idemo dalje. Kakva je to zelena piramida? Unutra su neke bombone. Ok, sad ću probati sve zajedno. Kako kiselo. Ja volim kiselo. I ostala je posljednja tortica.
On izgleda kao neki poklon. Najslađi poklon. Probat ću prvo ove žvakice. Mogu čak i balon da napravim. To je ekstra. Ali ko je pobedio? Baka! O, da, baka je najbolja. Dakle, a sad mi spremite burgeri, jel može? Želim nešto hranljivo. Važi, bit će urađeno. A meni će trebati lepinja. A povrće ne. Miley, šta si uradila? Izvini se, ali to je bilo smešno. Dakle, sada uzimam Nutellu i razmazat ću je po celoj lepinji. Odlično. Tako je, da. Preko stavljam bananice. Zatim prelivam sve šlagom. I dodajem šarene bombone. Ali ni to ni sve. Dodat ću još marshmallow. Zatim sipati čokoladu. Posle staviti jagode. I pokriti sve drugom polovinom lepinje. O, da. Moj slatki burger je gotov. Potpuno običan burger. Šta? Nema više čipsa? Dobro, imam ideju. Napravio sam rupu u lepinji. Da, baš to sam htio. Stavljam je na dno. A zatim prelivam sve sirnim sosom i kečapom. Odlično. Stavit ću još sir. Posle pljeskavicu. Zatim salatu, paradajz, sir, opet pljeskavicu i tako ređam do kraja. O, da. A sada okrećem i gledajte šta je ispalo. To je burger kula. Miloše, treba da proverim nešto. Aha, moram da prebrojim sve. A da, znači sir i lepinja. Seme, tvoj burger ima 1500 kalorija. To je prilično mnogo za malu Jess. Kakav užas! To je kalorična bomba, Seme. Da, zato ja imam bolju varijantu. Treba će mi list nori. Na njega stavljam pirinač, posle krem sir, komade lososa i avokado. Odlično! Preko ću dodati još malo pirinča. Da, sklanjam kalup. I uvijam sve. Da, odlično. Zatim ću umočiti sve u prezle. Aha, dodat ću još malo. I mogu staviti u fritezu da se prži. Mislim da je dovoljno, može da se vadi. O, gledajte, zar to nije prelepo? Servirat ću sve lijepo i moje jelo je spremno. Dobro, prijatno. Neverovatno! Što? To je nešto neobično. Pitam se šta je unutra? O, kako je ovo ukusno! Nisam očekivala. Wow, kako sočno! Da, cool. Idemo dalje. O, a to je pravi mesni burger. Jedva čekam da probam. O, da, to je stvarno dobro. A bolje nego u McDonald'su. Ostao je posljednji burger. Da vidimo. Tu su slatkiši. Da, to je umjesto deserta. Ali ko je pobedio? Sva 3 jela, čestitam. Neverovatno, zagrljaj.